Dobili smo zastavu 128 u ispravno stanje, otklonili smo kvarove, točkovi smo namestili. To je to. Sad idemo pod Rakčetak pa će da vidimo šta će da bude usput. Krećemo ljudi. Ne, vrti ga malko ovdje. Čekaj, guma ti i cepen, ej! Guma ti i cepen, lele i cepena nam guma! E, sad će ljudima pokažemo kako se menja guma. Kada vam ispušti tako, na sred neku poljanu. Prvo što treba da radite jeste da odete neku šumu, da nađete neko drvce, ali malo jače. Kao što mi zovemo Lost. Al' tako, Mile? To je tako, tako. I treba jedna budala bez voza gdje je samo jak. Možda ga digne. I da, i bez dizalice. Sad će mi to da pokažemo kako to funkcioniše. Evo ljudi, pošto se kiru nemate... Eto, to vam je potrebno kao prvo. Ako nemate dizalicu, to da znate. Treba neke budale bez mozga. Thank you.
Diži, braće. Nabijem ti pače. Čekaj! Za malo u glavu da gledam. Ujebote. Prebani tu odrovo. Ej, sad moram ovo kolo stavim pa... Mile, ti ne znam malo da me cuneš. Možda moram, moram još. Još ga moram unemo, Mile. Eto ljudi, videli ste kako se menja guma bez dizalice i ostalih pomagala. Kako ste, majstori? Nikako, izmrzamo. Što se otkače? A upale, ali možda se grejemo sad. Više ne ladno. U gepike ga stavimo. Rokaj ga za 200. Pala, da rokaj ga za 200. Ti vigora. Hvala.
Ovo je bilo lud! Znaš ti što je genije za vožnju? Pođevo sve na gore. Ja sam mi ti... Dobro, da nije strašno. Gledaj. Ovo je važno da je krater čitav. Dobro je. Ima on skijel oko. Koga jebe. Ljudi, to je bilo sa te vožnje. Vidimo se uskoro.
Ćao.